Ne znam šta nosi noć, šta dan. Dalila priznala da su joj pomešana osjećanja, ima šanse za pomirenje sa Dejanom. Emotivno je veoma labilno. Dalila Dragojević ušetala je u rajski vrt, pa je sa drvetom pričala o razgovoru sa Dejanom. Razgovarala sam sa Dejanom do 10, pola 11, pa sam zbog toga nenaspavana. Pričali smo, prvo je bilo malo napeto. Razgovor se nastavio u dvorištu. Pomislila sam da me laže i folira za neke stvari koje se dešavaju ovde. Posle smo završali u pušioni i tu sam isto pričali. Drago mi je što je tu za mene kada mi je teško, jer me nekako on najbolje razume i zna kada mi je teško. Ja sam i dalje pod utiscima. Nasmijem se kada se setim tako tih stvari s polja. Ali mislim da nikada neću moći da se iskontrolišem, jer je jako teško. U nekim trenucima mi je jutros bilo loše, ali kada saberem utiske kao dva poznanika, ali opet kad se saberem, nismo ni imalo smiješne situacije. Neko ludilo vlada u kući jer ne mogu da se raspetljaju neke situacije. Ovdje se ne zna šta nosi dan, a šta noć. I ako ova zadruga bude završena, bit će nešto što se nikad neće ponoviti. Ne samo ova naša situacija, nego i ova oko prijatelja. Bog zna šta će se desiti do kraja, rekla je Dalila. Ne dolaze sve oluje da ti unište život, neke dođu da ti očiste put, reklo je drvo. To je dobra rečenica, ja živim u tom nekom strahu, strah me je da boravim ovdje, pošto se tako brzo mijenjaju situacije, pritisci od tih nekih pogleda koji me jako iritiraju, ne znam šta da bih rekla, najviše me je strah sebe, jer nisam bila u ovoj situaciji.